Danas ću na ražnju pripremati teleći flam sa kostima. Izrezanu teletinu ću posoliti. Sada ćete vidjeti kako meso radi kao spužva. Dodat ću kiselu. Meso je popilo svu vodu. Ovo je juneća maramca. Sušio sam je i dimio 5 dana. Sad ću izrezat i redat između mesa.
Ovako ću peći 2,5 do 3 sata, ako šipka izdrži, pošto je se savila. Ovdje ima preko 10 kg teletine. Prošlo je sat vremena, teletna izgleda fantastično. Sad kad završim sa kafom, pripremit ću krompir. Na krompir ću dodati ulje. Sol. Crvena mljevena paprika. Promiješam. Teletna nam je spremna, ostavit ću ovako još nekih 20 minuta. Žar nije jak, a toliko treba krompiru da bude gotov.
krompir je gotov.